kao i sa izaslanikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčekom. Pa kakvi su ti predsjedniče razgovori bili? Čeka nas veoma komplikovana situacija na Kosovu, posebno od 21. kada Albanci misle da naplaćuju kazne potpuno protivpravno, suprotnosti sa Briselskim sporazumom. I to je bila glavna tema, dakle. Kosovo i Metohija su bila glavna tema sa Lajčekom i Boreljom. Lajček je ostao čak i nešto duže od samog gospodina Borelja, da vidimo postoji li neki načini da se dođe do nekog kompromisnog rešenja. U ovom trenutku ga ne vidim, pošto Priština odbija da se ponaša racionalno i u skladu sa međunarodnim pravom. I ovde izjave koje ste njihove mogli da vidite idu u tom smeru. Te to naravno brine i to je nešto što ne može da vas ostavi ravnodušnim i ne možete se baviti drugim dobrim stvarima. Imali smo i sastanke sa predstavnicima više francuskih kompanija oko i one koje već rade u Srbiji, one koje bi trebalo tek da dođu u Srbiju. I to sve teče dobro i razmjena sa Francuskom je sve veća. Francuska je sa 13. skočila na 11. mesto zemalja po visini trgovinske razmjene koju imamo. Napreduje iz godine u godinu taj odnos. I ove godine očekujem da će biti gotovo 2 milijarde trgovinska razmjena u prvih 9 meseci preko 1,3 milijarde. Tako da to su sve dobre vesti. Ono što je loša vest, to je ono što Kurti pokušava jednostranim potezima da uradi, a to je da suštinski de facto protera Srbe sa njihovih ognjišta. Kada ste pomenuli već njegovu izjavu, on je rekao da je centar dijaloga zapravo priznavanje nezavisnosti Kosova. Da li neko, evo vi ste razgovarali sa najvišim evropskim zvaničnicima i juče sa predsjednikom Francuske. On je pomenuo nešto drugo, ali sad što biste ulazili u sve te detalje, on je govorio o međusobnom priznanju kao centru. Da, o međusobnom priznanju. Da nisam dobro pročitala. Da li neko može zapravo Jeste, nije to za nas Gordana velika razlika, vam samo kažem, postoje tu detalji, vrlo je taj jezik specifičan i mora se vodi računa o svakoj reči, ništa više od toga. Suštinski za nas to ne menja na stvar. Šta kažu, evo, ovi evropski predstavnici koji su inače posrednici? Oni u ponedeljak imaju sastanak ministara spoljnih poslova. Vidjet ćemo šta će s toga da izađe. Ja sam veoma skeptičan i ne verujem da će Bog zna šta tu da se pojavi. Velika Britanija nije deo Evropske unije, ali je Nemačka deo Evropske unije i Priština ima podršku Nemaca za svaki svoj potez i oni da hoće da uslove Prištinu uvek mogu i vizama i podrškom za energetiku u novcu i podrškom u članstvu Saveta Evrope, ali jasno je da neće. I oni hoće na svaki način njih da pomažu i baš ih briga za to što misle da mogu da izazivaju skandal svojim jednostranim potezima i suprotno u Briselskom sporazumu se ponašaju. To je njihovo čedo, njihovo dete kojem vode računa, tako da nema tu više tajne. Jasno je da su Nemci ti koji im pružaju podršku i za sve protivpravne akte u Evropskoj uniji, a van Evropske unije naravno Velika Britanija. I evo sad se javlja se i austrijski poslanik koji kaže da očekuje od svih zemalja Evropske unije i Srbije da prizna Kosovo. A mogu da vas zamolim, pustite poslanike. Takvi poslanika imaju u našem parlamentu. I u parlamentu Srbije ima onih koji smatraju da je Kosovo nezavisna država. I to nije jedan, to nije Šaip Kamberi. Imate ih još. Što ste mogli čujete? Pa šta? Koga briga šta misli neki poslanik? Dajte, recite mi šta neka vlada misli. Šta misli neki ministar ili predsednik vlade. Šta misli neki poslanik. Ima ih kakvi hoćete i pametnih i budala svuda po svetu. Dobro, vi znate šta misle predsjednici vlada i predsjednici država. Pa znamo, stvarno me ne interesuje šta misle. Pa misle slično, ali ne razumijem kakva je to vest misli poslanik neki. Baš me briga šta misli. Koga briga šta misli? Mi to pročitamo, pa prosto je to za komentara zamolimo. Ili niko ništa u Beogradu ne radi, pa vam zafalilo pitanja. Rade. Šta rade? Praznuju. Čestitam praznik narodu, važan praznik danas. Junaštvo srpskog naroda jeste za poštovanje i
koje moramo da pokažemo i mnogo više i mnogo snažnije na ovakve dane kao što je 11. novembar. Ministarstvo unutrašnjih poslova ne praznuje, ono hapsi, ne znam da li ste mogli sada tokom pauze između ovih sastanaka da vidite, uhapšena je grupa koja je učestvovala i koja se pominje u navodima, u svedočenjima tim. Da li znate nešto više o tome? Ne znam sve detalje, ali znam da imaju ne samo kroz svedočenje nekog od zaštićenih, a okrivljenih, već mislim da je to kombinovano sa onim što je dobijeno preko kao jasni, nedvosmisleni dokazi preko Sky aplikacije i tako dalje. Ti ljudi su uglavnom vezani za pripreme i pokušaje ubistava i najteže poslove sa narkoticima. Ne govorimo svima, da ne bude, već generalno govorim za neka od tih lica. Znam da su, da reč o ubicama koje su sladostrasno želele neki moju, a neki čak i moje dece smrti i tako dalje, ali i neke druge ljude naravno stavljali na listu, tako da sad za to imamo i dokaze, tako da interesantni ljudi. Vaša bezbednost je dalje ugrožena, s obzirom na to da ste i pre nekoliko dana rekli da ste otkinuli glavu mafiji, ali... Nije moja bezbednost ugrožena, ugrožena je bezbednost našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Pustite mi moju bezbednost, to je mnogo manje važno i to je sitnica u odnosu na sve ono što se priprema protiv našeg naroda. Izvinite. Predsjedniče, kada govorimo o Kosovu... Ovo je prašina u ovoj prostoriji, pa verovatno alerija. Da li su vam Borelji i Lajčak rekli da li su Kurti i Osmani tokom današnjeg sastanka preneli zahtev za formiranje zajednice srpskih opština i ako jesu, šta su im oni odgovorili? I s druge strane, da li su vam Borelji i Lajčak danas možda spominjali susret mogući sa Kurtijem? Borelji i Lajčak su da razgovarali sa mnom o tome šta su imali kao predmet razgovora sa Kurtijem i nisu bili optimistični. Kao što sam ja znao napred, dakle, pre nego što su oni mene upoznali sa tim, ja sam rekao da mi dozvolite da pogodim šta je rezultat. Naravno, pogodio sam šta je rezultat. Tako da, a to je ništa. Tako da oni misle da nastave na silu, da vrše dodatni pritisak protiv srpskog naroda, da nastave da maltretiraju naš živalj. Kažu, pa niko se ne buni kad im dajemo ukore. Pa neće ljudi da se bune na ukore. A ako mislite da neće niko da se buni kada mu naplaćuješ kaznu, onda živite u nekom svom i potpuno pogrešnom i nerealnom svetu. A da li su oni imali neki konkretan predlog za prevazilaženje čitave ove situacije? Teško je pronaći racionalan predlog u trenutku kada vi znate ko je kriv, znate da je to Kurti, a znate da ima zaštitu veoma moćnih zemalja koje mu kažu samo ti teraj svoje. Tako da, šta može da uradi Borelji? Šta može da uradi bilo ko od njih? On može da provede šta god hoće. On može da uradi bukvalno šta god hoće. Uvek će imati podršku Nemačke i Velike Britanije. Moguće to zaista da su oni tako... Ne razumem vas. A šta vam je tu čudno? Ne, nego ste mislili da to Kurti sam izmislio. Mnogo jak i hrabar, šta? Prepametan. Znate šta, oni isto iz Prištine kažu da će se tenzije na Kosovu smiriti ako se Srbija odrekne Kosova. Evo danas to je predsjednik Skupštine. Veoma mudra izjava. Jesu to sami smislili ili mi je neko pomogao? A zamislite kako ne bi bilo tenzija da se, recimo, Amerika odrekne Vašingtona, Njujorka, Los Angelesa ili bilo čega drugog. Ili da se Rusija odrekne Moskve, Peterburga, onda nema više problema sa Ukrajinom. Ili se Ukrajina odrekne Kijeva, Harkova, svega. Što je problem? Nego tako Srbija se odrekne nečeg. Neće da se odrekne. Nećemo da se odreknemo ničeg svog. Nećemo da se odreknemo ni međunarodnog javnog prava. Ali to ne znači da treba da ratujemo. Da treba da sedimo i da razgovaramo. Da čujemo i vas šta mislite, pa da pokušamo pronalazimo kompromisno rešenje, a dok ne nađemo kompromisno rešenje da se ne sukobljavamo. Što hoće Velika Britanija da se odrekne Severne Irske? Ili Škotske? Ili Velsa? Pa da kaže, Cardiff može, a Swindon ne može.
ili obrnuto. Neće, naravno, ali lako je tuđim teritorijama trgovati i ponašati se kao da ne postoje povelje Ujedinjenih nacija, rezolucija 1244 i tako dalje. To im je problem što postoji. I zato šta čekaju pojedini u Evropi? Pojedini u Evropi čekaju da Srbija napravi grešku. Da sad to ne mogu da kažu, da bi svu krivicu svalili na Srbiju. A ovako će da ćute do veka. Ovaj može da radi šta god mu je volja. Kako god hoće, dokle god hoće. Nikada ni upozorenja neće da dobije. Ali prvi put kada se dogodi da, recimo, Srbi odgovore na nasilje Prištine, tog trenutka će Srbi biti krivi. I sve ostalo prethodno će se zaboraviti. Nemojte da smetnete s uma, podsjetit ću vas na priču o vozu. Sećate sveopšte hajke u celoj Evropi, posebno u Nemačkoj, po pitanju voza. A šta je bio problem u vozu? Koji nikada nije ni došao do administrativne linije, ni blizu administrativne linije. A oni su tada sa specijalcima, na koje nisu imali pravo, upali do administrativne linije da bi sprečili voz, a zamislite, na vozu je pisalo Srbije. A valjda da je pisalo Nemačka, onda bi bio divan voz. A pošto je pisalo Srbije, onda je to odvratan voz. Ili im je smetalo to što unutrašnjost voza je bila oslikana našim manastirima, crkvama i tako da, pošto je to strašna uvreda. Možete da mislite kakva je to uvreda ako imate negde sliku Gračanice, Dečana, Pećke patrijaršije, Bogorodice Ljeviške, Banjske. Strašna uvreda. I nas su u Srbiji još ubedili preko svojih takozvanih liberalnih vok medija, ovih tajkunsko-prevarantskih, da smo mi neki zločin počinili. Zamislite teškog zločina, voz je hteo da uđe. Mi smo se 6 meseci odbranili od te kampanje. A to što oni ulaze sa specijalcima sa kojima nemaju pravo, to što maltretiraju ljude, to što 10 godina nisu stvorili zajednicu srpskih opština, to što on smenjuje regionalnog komandanta policija, nema pravo da to uradi, pa baš ih briga, ćuti i ćuteće. Ćuti i ćuteće. Baš da vidimo kako će to u ponedeljak da izgleda na tom Foreign Affairs Committee ili FAQ skraćeno, kako god oni to da nazivaju, pa ćemo da vidimo. Moram da vas pitam, jeste bili juče nervozni posle sastanka sa Makronom? A reći vam zašto vas i to pitam. Ne, ja mislim da sam bio veoma zadovoljan posle sastanka sa predsjednikom Makronom i sad žurim na njegovo predavanje na forum mira ovde. Zato što su to preneli hrvatski mediji, pa su onda preuzeli neki naši mediji, da ste bili jako Ja vam kažem, u našem narodu postoji izreka dokon popi Jariće krsti, da mi oproste popovi, oni nikad nisu tako dokoni kao hrvatski mediji. Ili pošto to ide na one klikove, oni ne mogu ni jednu informaciju da prodaju ako nema Vučića u naslovu. Tako da kad kiša pada, Vučić je nasmejano, zamislite pada kiša. Tako će neko da pročita da pada kiša. Ako sunce sija, Vučić bio tužan, a kod nas je sunce, jer ni sunce neće da ih interesuje ako nisu rekli nešto loše o mediji. Tako da, kad bih vam rekao koliko me zanimaju hrvatski mediji, taman koliko i ovi naši koji se ne razlikuju od tih hrvatskih medija. Pa na tim našim koji se ne razlikuju od tih hrvatskih medija mogli smo da saznamo da je još 2014. godine CNN imao spremljen prilog o vama ukoliko dođe do vašeg ubistva i to je rekao urednik Nedeljnika. Znači da... I svakako o meni misli sve najgore, naravno. Da vam kažem, svako od nas će da umre. Ja nisam neko ko baš može predugo, ali polete koliko je ovih raznih stručnjaka što misle da imaju pravo da ubijaju koga hoće i kako hoće i misle da mogu i misle da su jači od države. Niko nije jači od države. Nema tog ubice i nema tih ubica. A ako se država svede na jednog čoveka, onda to više i nije država. Tako da tu greše. Država je ozbiljan sistem i a što se tiče želja i čestitki, slušajte, fontana želja za ubice neće postojati kao program i emisija u Srbiji. Tako da to neka zaborave.
Predsjedniče, kada govorimo o važnim susretima, osim sa Macronom, jutros ste imali sastanak i sa mađarskom predsjednicom Katalin Novak. Da li ste upoznali sa situacijom na Kosovu i Metohiji? Da li imala neki savjet za vas i šta je to još najvažnije što biste izdvojili iz tog susreta? Pa jesmo, pričali smo o tome, pričali smo i o ovome u ponedeljak što sledi i upoznao sa tim. Pričali smo o predstojećoj zimi, količinama gasa, transmisijonim sistemima, naftovodima, baš u svemu. Naši odnose su na istorijskom maksimumu, najbolji u našoj istoriji savremenoj, zahvaljujući Viktoru Orbanu, ali Katalin Novak je njegov blizak saradnik i već godinama se poznajemo. Ona je obavila veliki posao oko ove kampanje za snaženje nataliteta u Mađarskoj i dobar smo razgovor imali, tako da biće sad još mnogo razgovora, imali smo od Vansija do mnogih drugih francuskih kompanija razgovore ovde, tako da sad idemo ovamo u ove prostorije gde se održava forum, pa ćemo da vidimo. Sutra ujutro nazad za Beograd. Pa i ovo na novo. Evo, upravo izašla vest, Vjosa Osmani je pozvala političke subjekte da odrede datum vanrednih izbora za gradonačelnike 4 severne opštine. O čemu se onda zapravo vode ovi razgovori sa Prištinom i želi li neko da natera Prištinu da ispuni svoje obaveze? Oni time samo hoće da vam kažu da hoće da proteraju srpski narod sa severa. Šta oni time hoće da urade? Na tim izborima ne može da učestvuje više od 1.500 ljudi, tamo onoliko koliko ima Albanaca, Bošnjaka i dovešće svojih 100 ili 200 Srba, ove koje plaća malo pre 2 pomenute zemlje i Albanci, tako da ostali neće nigde izaći, niti bilo šta za Srbe, to neće da važi. To znači da oni ne žele Srbe uopšte da imaju u svom sistemu, već žele da ih proteraju sa Kosovo i Metohiju. Neće Srbi napuštati Kosovo i Metohiju, ali vam to pokazuje kolika je njihova želja da izazivaju incidente, da izazivaju nemire, nerede, haos. Tako da jasno vam je da se spremaju za to i jasno vam je da ih neko u tim odvratnim, prljavim, ratno-huškačkim poslovima i tekako podržava. Sreća rada. Prijetno.